Nismo uspeli, raduje što smo dobro odigrali, imali dosta šansi, napravili dosta situacije gde smo trebali da realizujemo i onda verovatno ne bi imali zamerke ni našta kad se pobedi, onda je sve super i sve je lepo, onda guramo neke stvari pod tepih. Ali, kažem, šteta je velika jer smo opet mogli sami da odlučimo, nažalost promašili smo neke situacije koje su onako na izgled ne promašile, ali eto, to je fudbal i to se tako dešava, nadam se da će da nam se vrati negde, nadam se to već u sredu. Pozdravljam ekipa koja je u drugom delu prvenstva prvoplasirana. Znači, oni imaju 4 pobjede i jedno je rešeno. Nemaju poraz u drugom delu, znači to je jedan ozbiljan takmičarski tim koji zna da igra na rezultat. Kažem, mi imamo tih nekih problema koji su sastavni, na njih se ne treba bazirati, jer opet pričali smo ranije, imamo neku grupu igrača koja konkuriše, sad opet imamo povrede Liščevića, Anđelkovića, Davora Petrova i tako dalje, imamo crveni karton Milana Nikolića koji je automatski suspendovan. Tako da kažem, imamo tih nekih kadrovskih problema, ali to ne treba da nam bude ni jednom trenutku kočnica za našu igru i za nešto što čemu stremimo, a to je osvajanje bodova, s obzirom da smo došli onako do neke tačke gde nema više sad popravke. Znači, moramo da pobeđujemo, 10 kola do kraja, 30 bodova, znači imamo priliku da se čupamo, što kažu da se vadimo, ali to je samo jedan deo, jedan segment onoga što je sve propratno, inače u ovim utakmicama. Ja se nadam da će momci da se izdignu, da pokušaju da probaju, da se izdignu iznad svih ovih stvari koje nas prate. Znate kako, u slučajnici je sve to lepo, svi mi radimo, oni se trude, ti im nešto pričaš, ubeđuješ ih i onda dođu i nalete na nešto na što ne mogu da utiču i tako. I onda je jako teško psihološki dići. Oni su, eto, u tom vranju se podigli i sve su učinili da mi pobedimo, ali, eto, nažalost, nismo uspeli. I kažem, sad čeka nas ta utakmica protiv Dobanovaca, možda je najbitnija u ovoj sezoni, prekretnica neka, verovatno, i onda ćemo znati definitivno na čemu smo.